Vaša ekscelencijo, gospodine Dietmann, poštovani gospodine Ćuringa, dragi gosti iz Kontinentala, poštovani predsjedniče Vlade Vojvodine, gospodine Miroviću, gradonačelniče Vučeviću, uvaženi prijatelji, pre svega dragi zaposleni u Kontinentalu, tačno 7. marta prošle godine, prilikom posete Kontiteku u Subotici, najavio sam da će biti nekih novih investicija u Novom Sadu, u razvojno-istraživački centar. Iako to tada nisam smeo da kažem, Saša se i danas ljuti kada se toga prisetimo. Ja se sećam našeg prvog sastanka u Beogradu, gde je došao, više od pola sastanka mi je držao političko predavanje i političke pridike, što sam ja sa oduševljenjem prihvatio i obavio sve poslove posle toga u skladu sa onim kako je on zahtevao. I vidjet ćete na kraju zašto sam posebno srećan zbog Saše i njegove uloge ovde. Ovo je za Srbiju u celini veliki i važan događaj. Ovo je za celu našu zemlju važna stvar, jer ovom investicijom koju je pomogla na različite načine i država Srbija i u novcu, i to molim zaposlene u ovoj kompaniji da takođe znaju, jer osim što rade za sebe i za svoje porodice, oni predstavljaju svojim radom, svojim znanjem, svojim trudom i energijom i državu Srbiju. I mi se time pokazujemo celom svetu kakvi smo i da želimo i da možemo da privučemo još ovakvih investitora. Mi smo uglavnom radili sa kompanijama koje su razvijale proizvodnju, koje su bile radno-intenzivnog tipa. Ovo je naš skok u napred i skok u vis istovremeno. Ovo je viša liga i investicija i investitora. Ljudi treba da znaju da je ovde neto plata za programere, dakle između 850 i 2500 evra, dramatično iznad proseka Republike Srbije. I Saša, ja sam pogrešio što sam rekao? Biće da jesam. Dobro, znam da nisam pogrešio u broju, nego ja sam vama napravio problem neki. Dobro. Dakle, i to je nešto što razvija naše znanje i što razvija temelje i osnove za, rekao bih, uspešniju i snažniju Srbiju. Posebno je za nas važna uloga univerziteta u Novom Sadu i Fakulteta tehničkih nauka, ali i svih drugih fakulteta. Hvala vama, gospodine Doroslovački, hvala svima drugima koji u tome pomažu. Ovde će nam očigledno biti potrebno i ovde u Novom Sadu, ali i u cijeloj Srbiji još mnogo mesta na fakultetima, mnogo boljih, većih i širih kapaciteta da bismo mogli da odgovorimo savremenim trendovima i da bismo mogli da imamo zaposlene koji mogu da ispune ovako visoke profesionalne standarde koje zahteva Continental. Ja sam poslušao ove naše drage momke, prosek programera godine 28,5 godina, dakle, koji su mi objašnjavali, trudili su se meni da objasne šta je to što oni ovde rade, osim što sam video da je sve telefon i neki dugmići, ništa nisam razumeo, ali to je logično, dolaze nove generacije koje su mnogo uspešnije, naprednije, bolje od nas ono vremenskih i ja sam zbog toga izuzetno srećan. Sve što možemo da pomognemo, rekao sam ljudima u Kontinentalu, ja se nadam da ćemo sledećeg 7. marta imati priliku i imati nadu da opet razgovaramo o novim projektima sa Kontinentalom, da vidimo šta je to što mogu da budu njihova nova ulaganja, jer čini mi se da se pokazalo u ovom prethodnom delu iz mog razgovora sa ljudima iz Kontinentala, nisam zaključio, već su oni to rekli, dakle da jesu zadovoljni zbog onoga što je Srbija učinila, što je Vojvodina učinila, što je Novi Sad učinio, da smo mi sve napravili u skladu sa dogovorima koje smo imali, da smo pouzdan partner, siguran partner, a mi smo spremni i otvoreni da dalje zapošljavanja, a ovde će biti 500 inženjera, 500 programera zaposleno, mi se nadamo da će ih biti i više i imat ćemo snage kao država Srbija da dalje to pomognemo, želimo da dodatno uložemo u Novi Sad, gradonačelnik Vučević je pomenuo Evropsku prestonicu kulture, mnogo novca, ne samo pokrajina Vojvodine i Novi Sad, već država Srbija je spremna da uloži u razvoj Novog Sada, ovo je prvi ovog tipa razvojno-istraživački centar, ali smo već dve nove fabrike doveli u Novi Sad, ali istovremeno želimo i da
mnogo toga novog napravimo u pogledu izgleda samog Novog Sada, njegove infrastrukture, fasada, svega drugog. Dakle, još jedan put, ovo je veliki, mnogo lep dan za sve nas, a ja za kraj bih rekao nešto što će nam biti sve više tema. Mi imamo mnogo ljudi, mnogo Srba, građana Srbije, nije važno koje nacionalnosti, koji rade u inostranstvu i koji su stekli dobro znanje, mnogo toga naučili. Ja mislim da je vreme da deo tih ljudi počnemo da okupljamo i pozivamo nazad u našu zemlju, jer ćemo imati sve više posla, verujem da će i primanja biti sve viša. A za danas, kao rekao bih posebno važnu stvar, spremio sam nešto za Sašu, pa Saša, molim vas da izađete ako vam nije problem. Mi smo dobili još jednog Srbina, još jednog građanina Srbije. Ja mu svečano uručujem pasoš Republike Srbije, Saša Ćeringa. I čestitam. Saša je, mi smo to nekada govorili, naše gore list. Ne znam koliko gora ima oko Kikinde, to je valjda metaforično rečeno, ali mu je baka iz Kikinde. Onda nije živeo ovde, nije imao dodirnih tačaka sa Srbijom. Srećno se oženio u Novom Sadu i vreme je da se vrati u svoju zemlju i vreme je da ovde uradi i ostavi ono što je najbolje u Srbiji. Mnogo hvala na ogromnom trudu, na ogromnoj energiji, a nama je bila čast da tu sitnicu učinimo, jer se mi ponosimo time što ste vi državljanin i građanin Republike Srbije. Hoću još jedan put da čestitam svim zaposlenima ovde u R&D centru Kontinentalu u Novom Sadu, da vam poželim mnogo uspeha, dobro zdravlje vama i vašim porodicama i da u budućnosti zarađujete još više i da saznajete i da učite i da napredujete još brže. Sve najbolje svima želim i veliko hvala za ovaj divan dan u Novom Sadu. Hvala najveće.